Ja sam Carlos i dolazim iz Meksika. Posle jedne turističke posete Srbiji, rešio sam da se preselim u ovu prelepu zemlju. Ovde živim od 2015. godine, naučio sam srpski jezik i tek sam počeo da otkrivam bogatstvo srpske kulture. Ako je Topola Karađorđev grad, Aranđelovac i okolina pripadaju i Karađorđu i gnjasu Milošu. To je onaj po kome nosi Kisela voda ime. Obići ću mesto gde je narod podigao ustanak protiv jednog carstva. Otkriću tajnu najboljeg pečenja u Srbiji, osjetit ću čari lekovitog izvora, a na kraju idem na domaću rakiju. Gde? Ko je kude. Welcome to the Balkans. Bienvenidos a los Balcanes. Aranđelovac. Topola je srpska Burgundija, Aranđelovac balkanski viši, sa lekovitom vodom, ogromnom količinom istorije po kvadratnom metru i neverovatnim ukusima. Svoje putovanje sam počeo tamo gde je počela istorija moderne srpske države, u Orašcu. Ovde su se, pre više od 200 godina, u zimsko vreme kao ovo sada, sakupile srpske glavešine i donele dve odluke. Da se osmanskom teroru mora pružiti otpor i da na čelo tog otpora treba da stane Đorđe Petrović, zvani Crni Đorđe. Čitav vek kasnije, Karađorđev unuk, kralj Petar, posetio je ovo selo i ponudio da izgradi spomenik svom dedi. Meštani su ga zamolili da umesto obeležja sagradi nešto mnogo korisnije, školu. Kralj Petar je pristao i tako je započet projekat koji je savršio njegov sin, kralj Aleksandar. Osnovna škola u Orašcu, sa muzejem i bibliotekom, jedna je od najlepših škola u Srbiji. Ispred spomenika Karađorđu sačekao me je kustos Ivan. Između Jaruge i škole nalazi se muzej gde se nalazi postavka vezana za prvi srpski ustanak, a pored muzeja se nalazi spomen crkva Vaznesenja Gospodnjeg, podignuta 1880. godine, blizu mesta gde je održan zbor u Orašcu. Ja, pa mislim, to zvuči zanimljivo. Već vidim da Orašac je kao malo mesto, ali ima toliko istorije. Pa, malo mesto, ali i znamenito. Kako naš narod, odnosno, je prozvali Orašac kolevkom moderne srpske državnosti. Je nastavak države u kojoj mi danas živimo je počeo ovde u Orašcu, u Marićevićoj jaruzi, 2. februara po starom, tada 14. februara po novom kalendaru, 1804. godine. I zapravo, u spomen na taj dan, i 15. februar, odnosno 2. februar po starom, 1835. godine, kada je donet prvi, odnosno Sretenjski ustav, mi obeležavamo i dan državnosti Republike Srbije ovde u Orašcu. Kako se zlavi to, recimo, kako se održava taj... Pa, zapravo uz prisustvo državnog vrha, uz određen prigodan umetničko, da kažemo, neki program sa predstavama, sa nekim pevačima i naravno obeležava se pomen ustanicima dole u Marićevićoj jaruzi i pre toga počinje u crkvi sa bogosluženjem, pošto je tad praznik Sretenje Gospodnje. Inače to je sve, čak jeste prvo, ne znam, u crkvi liturgija, pa onda jeste ne znam, to što kažeš, kod Jaruge tamo, neka komemoracija, recimo. Tako je, ili ovdje ispred spomenika. I onda ide fešta, a? Onda ide baš... Da, nije to baš takav fešta, to je zapravo jedan manji kulturno-umetnički program, gde je prigodna neka predstava vezana za prvi srpski ustanak od naših čuvenih većinom pisaca i književnika i neko manje pevanje vezano za prvi srpski ustanak, neka tradicionalna muzika. Naravno, narod iskoristi to da se skupi, da malo uz čaj, uz da li pečenog vola ili to što se obeležava obično uz dan državnosti, da to svečano malo svečanije, da kažemo, proslavi, ne baš potpuno formalno. Dobro, pa zvuči dobro, ima da se vidi i to. Ima da se vidi i zato uvek dolazi dosta naroda za 15. februar. Dolazi iz cele Srbije, ili? Dolazi. Najviše iz okoline, ali ima organizovane autobuse iz cele Srbije. Nalazimo se u muzeju prvog srpskog ustanka, odnosno izložbi Zbor u Orašcu. S moje leve strane se nalazi etnološka zbirka, odnosno kako je izgledao život običnog Srbina u to doba u 19. veku. Ovaj muzej je podignut 2004. godine kada je bila proslava 200 godina od prvog srpskog ustanka.
Đorđe, sablju pruža. Srbija se cela oruža. Srbija se cela oruža. Ulazimo u deo posvećen velikim bitkama i oružju koji su koristili naši ustanici. Glavni deo ove zbirke je Trešnjev top i puška Tanaska Rajića, čuvenog ustanika iz oba ustanka. Također nalaze se replike zastava Vojvodska, Karađorđeva, onda Regulaška i još neke. Posle Orašca sam se po preporuci uputio u jedan poseban restoran, Mali Hrast. Kažu mi da se ovde pravi najbolje praseće pečenje u Srbiji, a to znači i u svetu. Rešio sam da se uverim svojim nepcem. U snegu ispred restorana me je sačekao gazda Marko i poveo me Isa u pečenjaru da mi otkrije tajne pripremanja vrhunske svinjetine. Gazda Marko me je sa ovom kapom baš podsjetio na seriju Fargo. Ovde, u senkama pečnice, uz toplotu prasića koji se okreću i poglede lepih dama sa zidova, majstor Laza nadgleda ceo proces nastanka magije. Jel ti toplo ovdje? Baš je toplo, a? Toplo, moram da skinem kapu. Opa, jel si čelo? To nisam očekivao. I u Meksiku nosite sombrero, ovdje kod nas zima, moram ovu kapu da nosim. A prasići, jel nose nešto? Prasići, evo viš kako si njima toplo. Dobro, ne bih htio da budem na njihovom mjestu. Bolje ne. Aj, reci mi ko sad, pričaj mi malo, kakav je taj proces pečenja ovih prasića? Pa znaš kako mi se trudimo da što više ispečemo prase, bukvalno da ga prepečemo. Carlos, ne znam da li vi to tako radite u Meksiku. Pa ne baš isto, peče se, ali ne. I mora da bude mali prasići. Vidiš da nije zašiveno, to znači da bi se što više ispeklo iz polja i iznutra. Aha. Da možemo lako da izvadimo kosti. Kad se prepeče dobro, onda se lako vade kosti. Znaš, odvoji se meso od kostiju i to je to. Inače, mislim, vaše pečenje, recimo, što mi to je kao bez kosti, od mladog prasića ili... Probat ćeš posle, naravno da ću ovo. Pa ćeš da oceniš. Koji će prvi da bude gotov? Pa ovaj. U njega ćemo da probamo, a? Vidiš, oni su svi mali, znači od 15 do 23-4 kila mi takve prasiće pečemo. I negde oko 4-4,5 sata mora se peče na jakoj vatri, kao što vidiš. Ali mislim, to je vaš vatra ili samo žar? Žar. Mi tako zovemo na jakoj vatri ili na jakom žaru. Mi imamo taj proces da pečemo na bukovom čumuru, pošto nam on odaje najveću temperaturu. I malo prase se peče neki 4-4,5 sata. Da. 4,5 sata? Da. I kad otkostiš ovo malo prase, od njega imaš 4 kila pečenja. Znači, evo ovo prasence, ono je možda imalo 17 kila, ono će dati 4, neće ni 4, do 4 kila pečenja. Čistog mesa, ono bez kostiju kao što mi radimo. Što ćeš ti posle da probaš? Naravno, mislim, to obavezno moram da probam. Eto, jel ti pečeš ili ja sad pošto vidim majstora, Majstor Laza peče. Majstor Laza, zdravo. Ja neću da završim ovde, odmah da vam kažem. Hoću da završim u tanjiru sam. Da, bajaderice da probate, bez koske, da. Dobro, da. Recite mi, koliko dugo radite ovo, pečete? Pa 8 godina. 8 godina? Samo? Da. A već si majstor. Da, firma postoji 13 godina, a Laki radi kod nas 8 godina. Sam ovdje bez prekida. Pre toga je pekao moj otac i onda je Laki došao. Zamena, a? Jeste, zamena i tako. Jel teško? Jel teško da se nauči ovo? Nije teško. Kad je dobar gazda, nije teško ništa. Nemoj pa. Pohvali smo gazdu. I to zajedno smo stalno kako će da bude što bolje i došli smo do ovakvog pečenja.
Ma dobro, Manji jedino prasićem. prasićima je teško, a? Da. Ali nama nije. A, dva. To jest vama nije. Mi sečemo vruće pečenje vama. Nama je malo teže, ali vama je najbolje. Kao gostima, da. Ma da, mislim, ja sigurno ću uživati kao i svi gosti što dolaze ovdje. A imam pitanje za majstora prvo od svega. Vidim da imate neke ženske Imamo. neke slike ovamo gole. Pa moramo malo da gledamo kad nema... Odmaramo oči. Odmaramo oči. Da odmaram oči, a? Dok gledam prasiće, malo da gledam i njih. A njih ne biste staviti. Pa moramo. Ma ne, ja pošto da je u Meksiku. I ono su u etno stilu. Ma jest. Carlos, Vidi znaš se ti- njima vruć. Da. Koje su najbolje 3 stvari u Srbiji? Jesu te naučili? Pa ja Po restoranima vidim, kad vidim devojke, to mi je Jesi devojke, broj 1 sigurno. drugo, rakija, Treće, pa praseće pečenje. To nemaš nigde nego... to moraš da mi U Srbiji. dokažeš sad. E, To moram ćeš da vidim vidiš, dokaz. sad ćeš da vidiš. Skidamo ovo vruće i odmah sečemo za tebe. A ja samo kažem, pošto eto, za te govorite i to, moram da kažem, i u Meksiku je ista fora. Svuda gde god ideš, znaš da je mesto dobro, čim ima one slike. Kalendari. Da, oni kalendari, to je način Mi prepoznavanja. smo novog slične mesta. nacije. Ma jeste, kako ne. Pečenje, u stvari kod nas je tekila. Da, Tako? da. Kod nas je šljiva. Pa Kod ni nas je opet, tekila, mislim. kod nas je šljiva. Pije se i ništa. Dobro. Dobro, ništa, ja ću da idem da probam malo to što Važi, ste Carlose, osvojili. baci ruku. Sad ćemo da isečemo. Ma sad ćeš da mi pokažeš. Tako je. Kako izgleda. Hvala. A nismo slikali žensku. Pa, posle Ne ćemo. sme, ne sme. Ma sme, sve. Samo treba da tražimo da nam dozvole Dozvolit će nam. Samo da se slika. Ajde, prijatno ljudi. Bravo. Sve najbolje, Carlos, sve Ćao. najbolje. Vidimo se u restoranu. Ćao. Nakon što sam video čarolju u pečenjari, nestrpljivo sam čekao sa stolom. Kada se konačno pojavilo, dočekala me je rapsodija ukusa. Od mekanog mesa koje se topi u ustima, do hrskavih komada koji krckaju poput čipsa, legende su istinite. Ovdje je stvarno svaki mikron košice hrskav. Uzeo sam i saponeti, jer znam da će čak i kad se ohladi biti i dalje vrhunskog ukusa. Carlose, nadam se da si bio zadovoljan sa prasetinom. Jesam, kako ne, to vidiš. Pojio Drago mi. sam celu prasetinu, ja mislim. Celo stvarno, prase, koliko celo je, prase. Da. Nadam. Celo prase sam pojio. Sigurno, kao to vidim, stvarno, ja mislim, ovo najbolja prasetina u Srbiji, što Samo znači ceni, u samo celom ceni. svetu. Tako O, da, drago mi je da tako misliš, drago mi je. Ali nemoj da zaboraviš da si obećao da ćeš da dovedeš Kosjerinu i ekipu. Eto. Ovdje na prasetinu. dovešću, ne brini. Dogovoreno. Ajde, vate, Srećan hvala put. puno, Srećan stvarno put. svaka čast. Srećan put. Da, vate, Sve najbolje. hvala. Prijatno. Kada se na leto sakupi celo društvo, pa odlučimo da se zvežimo uz špricer, pored vina obavezno uzimamo kiselu vodu iz Aranđelovca. Toliko sam puta pio ovu legendarnu vodu, da ne mogu da odem odavde, a da nisam obišao njen izvor. Za lekovitost aranđelovačke vode se znalo još od 19. veka. Prema legendi, knjaz Miloš je prolazio kroz ovaj kraj kada mu se konj zaglibio u blatu. Mislili su da je konj otpisan i da neće moći da se izvuče. Međutim, konj je popio vode sa izvora koja mu je dala snagu da iskoči iz blata još jači nego ranije. Knez je shvatio da voda mora da ima lekovito dejstvo i naredio da se odatle u buduće voda presipa u burat, krčage i boce i doprema kod njega na dvor u Beograd. Kada je ovdje boravila knjaginja Ljubica, prvi put je uređen izvor vode, a prvu stručnu analizu obavio je nemački lekar, dr. Emmerich Lindenmayer. Njegovo ime i prezime je teško da se izgovori i na srpskom i na španskom. Kada se uverio u njen bogati mineralni sastav, dr. Lindenmayer je počeo da objavljuje u novinama uputstva kako i za koje tegove koristiti ovu vodu. Više o ovome će mi reći doktorka Ivana, koja radi u rehabilitacionom centru Vukovička Vanja, gde svake godine dolaze na hiljade ljudi na oporavak.
Dobro. Gde se nalazimo sada? Nalazimo se u paviljonu Knjaz Miloš, koji je izgrađen 1908. godine, završena njegova izgradnja u cilju eksploatacije mineralne vode. Mineralna voda Bukovičke banje je lekovita mineralna voda i kao takva se koristi za lečenje različitih oboljenja. Zato postoje određena indikaciona područja. Mineralna voda, njenu kvalitativnu analizu prvi je uradio dr. Emerich Lindermayer 1938. godine i dao je neke opšte smernice, odnosno uputstva za korišćenje mineralne vode. Mineralna voda spada u domen balneologije, to je znači grana medicina koja se bavi delovanjem prirodnih faktora, mineralne vode, gline, lekovitih gasova u terapijske svrhe. Inače ovo kao, mislim recimo ova mineralna voda, Knjaz Miloš i to, i odavde, ali imate još i centar rehabilitacije, tako, Da. Mislim, nije samo ono da se proizvodi ta mineralna voda za prodaju, nego i dolaze ljude ovde da se leče. Da, ovaj objekat je napravljen za eksploataciju mineralne vode, ali ona se koristi u našem objektu koji se koristi za rehabilitaciju pacijenata koji dolaze na teret fonda, znači koji su hospitalizovani sa određenim indikacijama koje su već unapred utvrđene i pacijenti koji se privatno leče, koji opet imaju različitu patologiju. Dobro, da vas pitam, ja recimo ovako što sad nemam nikakav specifičan problem, tako nešto, nego čisto uživam kad pijem mineralnu vodu i to. Jel postoji neka preporučena doza, recimo, jel se nešto dešava kad recimo pijem previše, pa da imam neki, ne znam, neku overdozu minerala, recimo, Postoji preporuka za pijenje mineralne vode. Kada su u pitanju indikacije, onda su određene količine koje se unose pre i posle obroka. Ukupna količina vode koja se unese tokom 24 sata ne bi trebala da pređe količinu od 2 litra, ali vrlo često pacijenti pitaju kada nemaju neko određeno indikaciono područje ili preporuku za primjenu mineralne vode, da li mogu da uzmu određenu količinu. Naravno da kažemo da je to dozvoljeno, ali da ne zamene celokupnu količinu vode koju unosu u toku dana, da ne zamene mineralnom vodom, jer može da dovede, na primjer, do povećanja krvnog pritiska zbog svog mineralnog sastava. Inače, ne valja preterovati sa špricerima i onim pićima, recimo, što se prave sa mineralnom vodom. Ne valja. Ali dobro, vino možda ima i tu neku lekovitu specifičnost, ne znam, ali možda to kompenzuje malo. Ali mislim, pošto sad, naravno, mislim, ne postoji Srbin što nikad nije pio Knjaz Miloš vodu, naravno, ja često kupujem. Jel to se i dalje toči ovde? Jel se zadržava produkcija te vode, proizvodnja te vode ovde? Ovde nije produkcija, produkcija je u fabrici, a sada je ova zgrada kao, da kažem, jedan eksponat koji podsjeća na ta vremena. Ali mislim, opet dolazi voda iz istog izvora. Dolazi voda iz istog izvora i može da se koristi. Naši pacijenti koriste, prolaznici. Izreka kaže in aqua sanitas, in vino veritas. Posle čistoće, rešio sam da svratim negde na meru istine, ali ne na vino, nego na domaću rakiju. A kada sam pitao meštane gde ima da se proba dobra domaća rakija, rekli su mi koje kude. Tako sam naučio novu srpsku reč koja je postala poznata kao uzrečica samog Karađorđa. A u ovom šarmantnom kafiću po imenu Koje kude sačekao me je moj domaćin Ivko sa sjajnom domaćom. Ivko, moj brat i vrhunski šmeker, najbolji mi je jatak u Aranđelovcu. On zna gde i đavo spava. Poznaje ceo grad i neverovatno je duhovit. A u kom boljem ambijentu da pijem domaću rakiju nego ovde, dok gledamo sneg kako veje po Aranđelovcu, a greje nas vatra iz kamina. Ćao, Carlos! Gde si, prijatelju? Dobrodošao, izvoli. Hvala. Sedi.
Sednem, a? Seda, jer Karlito, zapopijemo po jednu rakicu, ti ja, ili ćemo čaj neki, šta ćemo, kako ćemo? Pa rakica, ne znam, stara nova godina se Ništa, slavila sinoć. Popit ćemo prvo po jedan čaj, ti ja, ali može čaj ili ne? Pa i to je malo. Ništa, onda ćemo popiti po jedan šumadijski čaj, ne običan čaj, šumadijski čaj. Ne znam To šta je da se- veše Vruća onaj- rakija, tako je, vruća Znaš rakija. da sam čuo za to, ali nikad nisam probao. Ovdje ti je najbolja vruća rakija, da znaš. Ili šumadijski čaj, melem. Pa može, ako imaš. Molim vas, evo, stiže Izvolite, uživajte. Hvala. Litus. Ajde ovako, da nazdravimo. Može. Srećne novogodine, srećni praznici, dobrodošao Aranđelovac, dobrodošao u koje kude. Hvala. Nisi Pa eto, odavno baš bio. mi je drago što sam došao. Uzdravlje, Litus. U zdravlje. Ali jeste vruće. Pa vruće, ali dobro ili samo vruće? Pa vruće, ali dobro. A vruće, ali dobro, to je to. Šta zadrži ovo? Ko mislim, nekakvi je sladak. Pa pazi, Karlo se tajna je šta sastoji jedan od M, to je šljivovica prepečenica. Drugo ne mogu da ti kažem, reći ti iza kamera kasnije. A, to je tajna, a? Tajna, da. Inače, Uglavnom to sad- nije ono kao ovaj šumadijski čaj što sad pijem. To je šumadijski Jer čaj neki koji što se, ne mogu da- znači- koji se proizvodi od šljivovice prepečenice. Recepturu ti otkrivam kasnije. Ali dobro, mislim, sada idem negde drugde. Nećeš nešto da dobiti da ovakav, nađemo. sigurno, ovakav ne, da. Privilegija da popijem Tako je. ovaj čaj, tako da eto. Ajde, u to ime još jednom živjeli, u uzdravlje. tu tajnu, Uzdravlje. pošto je baš dobar. Dopada ti se, jel da? Ma jeste, kako ne. Kako ti izgleda Karlo se kod nas ovdje u kafiću? Pa, mislim, kafić je super. Inače, reci mi kao, Karlo zašto se, ovakva kafić dekoracija? postoji od 99. godine, nosi ime po uzrečici čuvenog srpskog vojskovođe, ajde da kažem vojskovođa Karađorđa. I to je bila njegova uzrečica. Inače, značenje, znaš šta je značenje reči Ne, koje kuda? inače ne znam. Ovde, onde, koje kuda, bilo gde, eto, nema, to je uzrečica, znaš. I Ovde, onda da pitam nekoga kao, gde hoćeš da ideš, onda kaže tako. bilo gde. Bilo gde, koje kude. Koji kude? Koje kude. Onda dolazimo tu. Tako je, ovde dolazi. A kažem ti kao dekoraciji, znači nekako isto mi je Eto, kafić je interijer. specifično, uređen, retro. Još Ovde je vidim, eto, specifično, ono ništa nije uobičajeno, ništa nije normalno. Još vidim, eto, svetlo, kao kažemo, filtar sepija, kao Meksiku u američkim filmovima, to je to. a? Tako je, dobro se zapazio, takvom da. filmu. Tako da, eto, specifični kafić što se tiče kako je uređen, toga kako je uređen, specifični su i gosti, od odabira muzike koje puštamo ovde, to je nema, dakle, narodne muzike, to je jazz i blues muzika, takvi su nam i gosti koji malo se razumeju, da kažem, muziku i tako dalje. Eto. Je li ovako pun uvek Pa, kafić? u većini slučajeva da. Inače, leto nam je glavno za posao, imamo veliku baštu iza ove kuće. Inače, kuća u kojoj se nalazi kafić je iz 1890. godine, dakle pre Prvog svjetskog rata je građena ova kuća, jedna od rijetkih u gradu koja je ostala iz tog doba. Tako da na letu, na proleće te očekujemo da opet dođeš i da vidiš čemu se bukvalno radi. ko sad treba da dođemo, eto. Morat ćeš opet da dođeš. Ma naravno kako hoću Tad nećemo piti šumadijski čaj, pićemo lepo vino koji inače proizvodimo i vino. A i vi proizvodite vino? Proizvodimo, tako je, za neke manje količine za nas ne prodajemo, ali za neke specijalne goste za tebe će biti. Opa, Biće pa za tebe, ne bi. to je super, pošto naravno Inače uvek se imamo zna. i jako lepih domaćih rakija, radimo na tome da imamo dobre destilate rakijske, tako da ovdje uvijek možeš da probaš dobru Kupljeno. rakijicu. Kupljeno. Pa ostaćeš da vidite probaš. Imamo jako lepe i šljivovice, i dunjevače, kruškovače i tako. Kupljeno, ništa. Dolazim sljedeće. Na proleće dolaziš da. na vino, da pijemo vino i neku rakicu. Sad šumadijski čaj jer pada sneg na polju, tako nam Pa je dobro, vreme je za ovako piće. Da mogu još malo da vidim u Aranđelovcu posle ovog čaja. Da izdržim još malo. Ne brini, piće drži čoveka, ne hrana. Znaš za to? Piće drži čoveka, ne hrana. Posebno u Šumadiji ima smisla. Tako je. Ništa, žive, Ajde, hvala ti puno opet. Dobrodošao, drago mi je da ti je lepo ovdje kod nas. Dok sam u toplini kafića Kojekude uživao u Krušovački, razmišljao sam o putu koji mi je od Orašca preko lekovite vode i lekovite rakije, a i sjajnog pečenja, pokazao Aranđelovac u najboljem svetlu. Ali jedan dan nije dovoljan. Zato mi se pridružite u nastavku kad budem učio kako da pravim picu u restoranu Bellagio. Uživam u ukusima restorana Vukulja
i šetam među umetničkim kreacijama u parku, gdje sam pronašao skulpturu meksičkog vajara. Los Aranđelovac, vidimo se u sljedećoj epizodi.